Kad je bio u deronje rade, on na livadi vidi dve cure mlade. I tu je bilo pšenice u klasu, a švabica stavlja kosu iza uveta, a druga švabica pravi venac od žita, pa je rade dođe i ukrade, a švabica njemu od žita pravi pitu. To je bila pita od jabuka, pa su oni srećni bili, jeli pite, sa šećerom se smešili. To je bećar bio, kad naiđe mrak i dođoše u brak.